И чао, другари! И чао, другари! Другари, evo zašto se mi ovdje nalazimo u našem kupatilu. Arija i ja smo rešile šta, Akice, da? Kupamo našeg psa! Jeste, rešili smo da okupamo našu kucu prvi put. Nemam pojma kako ćemo se snaći. Evo, podelit ćemo to sa vama. Nadam se da nećemo da napravimo neke veće nepravilnosti u kupanju, je li tako? Da. Ali mi smo posmatrali neke klipove, drži je. Gledali smo neke klipove kako se kupa kuca Ariel. I ono što smo saznali jeste da prvo psa treba očešćati pre kupanja, pogotovo kad imaju ovako kovrđavu češelj. Evo sada će Arija malo prvo da je očešlja, kako posle kupanja njena dlaka ne bi bila previše umršena. Pa hajde da je očešljamo! Drugari, vidite, mi se inače češljamo svakoga dana, tako da je naša Ariel navikla na češljenje. Prvo ćemo malo sa češljićem, a onda ćemo Arija uz pomoć čega malo da je sa ovom četkicom, da bome. Daj šapu. Bravo. Ajmo, daj drugu šapicu. Sada pogledajte ovu našu rundicu kako smo je malo raščešljali, pošto smo je češljali sa ovim češljićem da nam bude lakše. Sada ćemo da je četkamo sa četkom. Vidite kako ona ima te neke kose raščešljiće. A posle je malo kupamo i onda... Posle ćemo malo da je kupamo. Vidjet ćemo, Arija, kako će to da ispadne. Ja se baš onako malo se i bojim, ne mogu da kažem. A ti? Pa ja se malo bojim. Daj šapu. Pogledajte kako ona meni daje šapicu. Da, da ćemo mi da se igramo. Da, inače tamo nema... A ja sam čula da pudle jako vole vodu, znaš? Da, ja sam čula kad nismo imali pudlicu, čula sam da jako vole da se kupaju. To mi je mama rekla. I onda... Malo i ne voli da bude ovdje, ali šta da radim? I drugari, evo, nismo baš sve snimili, detaljno smo očetkali našu kucu i sada idemo do kadi i vidjet ćete kako ćemo se Arija snaći, daj Bože da sve uradimo kako treba. Hajmo sada, kupanje Arija! Ćao, ćao, idem da se kupam, kaži ćao, ćao! I drugari, evo, ušli smo u kadu, tu je Arijin tuš žabica, zato što onako ima taj manji okvir. Sada ćemo, kažu da treba, podesiti temperaturu kao za bebe. I nemamo pojma kako će reaguje naša Ariel. Čekajte, da voda bude mlaka. Ja idem samo, proverila sam vodu, pa onda volim da se obrišim sad za biti mala. Dobro, e, lepa je sada voda, da vidimo kako naša Ariel, malo je toplija sada. Lijep, ona je dobra. Pa naša kuca je dobra i prvi put se, u stvari ne kupa se prvi put. Mi smo je dobili već okupanu, nego je mi prvi put kupamo. Da. Ono što smo saznali jeste da voda ne sme da uđe u uši i u nosić, tako da prvo ćemo da je nakvasimo ovdje. Evo da je lijepo nakvasimo. Čekaj, nemoj pokrivaš. Ajmo ovako da nakvasimo taj deo. O, bravo! Ajde, Arija, ti je sad malo, ti je sad malo niz glavu. Ajde, niz glavu. Niz glavu. Samo da je ne uđe u oči. Bravo. Ona je tako inače jedna mršava kuca. Kada joj nije raščešena ova dlaka, jao, i kako se mrši. Mi ćemo sad ovako blago, kaže da treba da je kupamo, kao da je masiramo. Ja bi sad repica, ako me ne vidite. Evo sam. Ćao. Okay.
Barbara, vidi kakve sam ti ja, vidi kakve sam ti ja, vidi, bravo, bravo. Ja trebam inače da smislimo kako da se da cura vode, mislim već je namješteno, ali ja trebam sad da namestim u ovo. Ljepavica moja, pa ti si mala. Vidite kako je ona mala. Bravo, nemoj da se bojiš. Nemoj da se bojiš. Mi se samo kupamo. Bravo. E, tako, pošto smo je sada, ona mi se malo da uši. Evo ga te škirić. Ju, ju. Lako, sad ćemo malo da se nasamponimo, nemoj da se pratimo, ajmo da se peremo. Vidite kako jasno se ujemo, da ćemo da se masiramo, cepeli, polako. Ne znam drugari da li sam stavila previše šampona, ali kažu da pena treba da se napravi i da treba da je peremo kao da je masiramo. Da, drugari, inače ja. Bravo, ispod one čupave dlake krije se jedna predivna mala stvorenja. Tu si, moja mala. I evo sad da se ispiramo pa ide još jedno šamponiranje. Nije loše bilo, dobro je. Ti si dobra, ljubavi, ti si dobra. Evo, sada idemo na još jedno pranje. Lijepa moja, lijepa moja, bebice. A ja ću popila. Bravo, bravo. I drugari, mislim da bi to bilo to, mislim da sada možemo da istuširamo našu Ariel i onda naravno da je lijepo osušimo i ispeniramo. Hajmo, tuširanje! I evo, Ariel pazi na Ariel, dok ja ne donesem peškirčić. Čekaj, da je protrebno. Malo da je protrebno. Inače, drugari, uzela sam roze Arijin peškir kada je Arija bila bebica i ona ga više ne koristi. Joj, mi se onako tresemo, da se tresemo, ali evo, sada ćemo da se obrišemo i da izađemo. Da. Drugari, evo posle kupanja Ariel se ovdje ušuškala u ovom Arijinom peškiru. Da, malo se tresla, naravno, to je kupanje, ovo je bilo malo stresno za nju malčice, ali dobro, navići će se ona, inače pudle veoma vole da budu čiste, da, ali mi moramo malo da ih naviknemo na to. Arija, pobogu, to je sad Arijel peškir, nije tvoj, da. Pošto smo se umjerili, možemo sada da uzmemo Arija fen i da osušimo našu lepoticu. Našu kraljicu. Našu candy queen. I drugari, evo sve smo sada pripremili za sušenje. Fen neće jako da duva, znači bit će to na nekoj srednjoj jačini i srednjoj temperature. Mi smo se inače već sušili, jer kada se vratimo iz grada, onda operemo obavezno šapice i sušimo šapice.
stari, evo mi smo završili sa sušenjem i sa finiranjem. Pogledajte kako naša uspavana Arija predivno izgleda. Sva je tako pufnasta. A kao što ste mogli drugari da vidite, to je jedan mali, mršavi, premili psić. Međutim, pogledajte, ovo je kao jedan sada pravi mali lavić. Našu Ariel je uspavao zvuk fena, takozvani beli šum, a zvukom fena često i mame uspavljuju svoju decu, kao što sam i ja, Ariju. Nekada taj zvuk puste preko nekog YouTube kanala koji ima zvuk fena. Ili stvarno, i ti si Arija bolje spavala kada sam uključivala fen. To su neke male mamine fore i fazone. Drugari, pogledajte Ariel. Ja zato tiho pričam da ne bismo previše uznemiravali. Idemo mi sada nju da stavimo u njen krevetić. A mi se drugari vidimo vrlo uskoro. Ćao, papa. Ćao, i drugari, kao što vidite, Ariel uopšte ne spava, ona je jedna folirantkinja koja je verovatno samo htjela da se otarasi mene i sređivanja. Tako da čim smo došli u dnevnu sobu, Arija, šta je uradila Ariel? Odmah je otvorila oči i krenula da se igra. Da. Ti znaš da su pudle veoma inteligentne i veliki prevaranti znaju da budu. Jeli, Ariel, jesi ti jedan prevarant? Ti si nas zeznula, kao fora spavala. Kao fora spavala, zamislite, molim vas. Tačno je htjela da se oslobodi od svog onog friziranja. Ona je skroz, evo. Sad je toliko razdragana, pa nemoguće da posle onog spavanja neko bude ovako razigran. Pogledajte, folirantkin. Pogledajte. I sada možemo da kažemo da bi to bilo to što se tiče ovog videa. Oni koji imaju pudlice znaju o kakvom folirantu je reč. Polako, polako. Ćao! Ćao, mi sada nastavljamo s igrom! Polako. Pa.